U toku emisije Pitanja gledalaca Ivana Šopić pročitala je pitanje za Miljanu Kulić. Gde je ona vesela i pozitivna devojka koja je uvek spremna na šalu? U tvojim očima nema više sjaja, zagrljaj ti je lažana, osmeh pun gorčine. Miksi, makni krpalje od sebe, svaki dan te truje lažnim ucenama. Draga naša Miljo, vidimo mi sve, ali ne znamo kako da ti pomognemo. Ako ti voliš Zolu, nemoj da podlažeš više ucenama. Ako ti voliš Zolu, nemoj da podlažeš više ucenama. Verujemo da ćeš se izvući i pobeći od tog psihopate. On, ako ne voli svoje najsvetije, ne može ni tebe, glasilo je pitanje. Malo sam zatečena, ništa nije veštačko što se tiče Nenada i mene. Istina je da mi ponekad smetar, poželim da razgovaram sa Sandijem ili sa nekim drugim, ali on dođe i nudi mi ribice, plazmu, jafu. To ume ponekad i da me guši. A ova druga strana mi više i ne pada na pamet. Vidim i ja da sam otučena jer sam odvojena od ljudi, nema tu iste energije. Tamo sam u četiri zida, jedva čekam nedelju da izađemo odatle. Volela bih da Nenad i ja nađemo neki balans, a ne da smo stalno zajedno i da smo nerazdvojni. Treba mi malo prostora da se družim sa ljudima, razgovaram sa Sandijem, smejala se Miljana. Sandi je bezgrešan ovde, rekla je voditeljka. Možda mu ja budem prva greška, nasmejala se Kulićeva. Nenade, tebe gledoci nazivaju krpeljom, navela je voditeljka. Ja sa tim nemam problem, ja se tako ne osjećam, a ni ona, govorio je Macanović. Hoću malo slobode, dodala je Miljana. Ja odem, ali me ona pozove, smejao se Bebica. Više o dešavanjima u zadruzi čitajte na portalu srbijadanas.com.